I dobrodošli ljudi. Evo nas ponovo. Mene preživljavanje. Moramo sve iz početka. Kreni nam. I krenuli smo, ljudi moji. Ljudi moji, fantastiko. Odmah, sad ti skupljaj drva i pravi kuće. A ti idi po ovce. A ja ću se snalaziti. Ali nam da ću mi došao kući bez ovaca. Ili bez hrane, slučajno. Nema baca. Traži, takav je bio i moj problem, koliko bi otišao od kuće da ih nađe. Osim ako neće da se zamijeni. Ma, stavi svoj kuće. Ljudi moji, vidite i sami, našli smo metal i ugalj. Pravi ti kuću metalu. I metal, ti ništa ne traži, samo se tu da šetaš. Jok, šta sam našao? Šta si našao? Znaš ovce? Nisam. Pa šta si našao? Hrane. Ja nađem odmah čim krenem, a ne baš da je nađe. Jesi našao hranu? Jes. Koliko? 4 od krave i 2 od kokoške i 1 od svinje. To može naći svaka budala. Pa znam da to i pričaš. Neće u neku veliku kuću, a? Stvarno to niđe. Ovce. Pa znaš koliko sam otišao? Našao sam 2 crne. Konačno. Nemoj mi crne donosit kući. Donose samo nesreću. Ali će da umrem. I ja ću. Ali kad za to bude vrijeme.
Hoće li ovo mrak da padne? Sunce do pola. Ne više drveta. Nek toga, hajde vrati se kući. Ako mogu, ne može stići. Idi samo pravo. Vidim ti kući, što si krenuo. Vidim te. Ovdje krava gdje sam ja, koliko hoćeš. Neka krava, idi kući i... Čekaj me tamo. Našao sam 3 ove vune. I to sve 3 crne. Dobro, išćeš i sljedeće za sljedeće kauče. Ići ću. Idi na isto mjesto, pa neka se tu stalno stvaraju. Završavaj ti kući, pa ćemo se nastaviti. Pa vidiš da je završava. Imaš radni sto, nemaš jel? Ne, ništa nisam pravio, ni kovčeg, ni radni sto, samo daski kuće. Gdje li je satana kuće? Aha, tu. Stigao sam tačno na vrijeme. Kako misliš? Tako, zato što će da se smrači tačno kad... Ja ne pravim vrat, to da znaš. Napravio sam. Vala, ovo ako mi ponovo zalaguje. Koliko snima? Šta snimamo? 8 minuta. 15. Izvi, snimite, završava. Dobro, ti si skroz na drugi deo sobe. Imaš li za neđe oko 4 Ja nemam ništa. stepenica da napraviš? Ja nemam ništa kod mene. Drveta. Ništa i opet da se čuje. Znači ništa. Tako da napravim jednu prostoriju. Nem. Ako u ovoj prostoriju dođe ovam gdje sam ti ja rekao gdje ima metala i uglje. Prostorije isto... Ima uglje, jel? Ima. Jel pao skroz mrak? Nije.
Da će nam ugalj dobro doći. Barem jedan. Hajde me odvedi na brzinu. Ti odmah ta pećina ima kod kuće. Ovo duboko. Samo uđeš tu, vidjet ćeš odmah sa strane metal. Siđeš dolje do vode, ugalj. A mene... Metal do vode. Jest. Evo je ovce. Pada mrak, bolje ti vraci. Mene bije zombi. Ne mogu, pomaži mi ono. Skupljam ubiće. Ili dođi pomogu. A da ga bijem? Samo jedan bi treba. Dođu sljedeći, teraj kući. Evo ga zombi. Peći ga. I mene ubi. Kuća, otvorena vrata. Evo ga i pauk, kuku meni. Ja ne znam ko mene ovdje bije više. Pobrini se ti za njih. Ja ću za ove zombije... Za paukove? Aha. Čuva se iza kliper, čini se da je krenuo ka nama. Ti si izlazio pa ulazio neki kurac. Vagujem. Vag. Šta ti bi? Eno me 3 metra iznad neba. Nisam ovaj put ispio. To nam je kuća. Tu su palci. Dosta im je ovo vlažno. Pokupi ako imaš ona ugalj, ostavi ga. Nema. Ništa onda. Odaj ga tražim. Nemaš jedno vrate. Žao mi, Ilhane, nemamo. Šta, ugalj? Imam. Jesi ga pokupio? Aj, kako me nervira ovo. Nemamo ga više. Gdje je otišao? U vražiju mater. U odijelo kod domaća. Zajeba me on Ušao je u kuću. Ne. Uđe vamo da ga naučimo lepom ponašanju. U kući je, jel? Vidiš tuđe. Pa ti nema da ostaneš živ, samo da zatvorim. Ova jedna vrata. Evo zase ja druga. Stada. Ja bijem tebe. Nema veze, sve dok me ne ubiješ. Gledaj, sad ima da se provlaču. Da šta je bre? Jebaću ti kevu kevinu. Ja ne znam šta je ovo. Oni me razvališ. Ja ne znam, brate. Evo ova u odijelo, Ilhane. Zombi. Koji? Zombi. Zombi u odijelu. U odijelo i umač. I metal nema. Uđi unutra, ja ću ove da zadržavam. Dođem kod onoga. Aha. Ja ću je da zadržim, da probam da je ubijem, ali da je odvedem od kuće. I to čini se začarani mač. Ne znam što god da je. Ja sam ubio ovoga. Super.
Još ne može da mi priđe. Ubi me neko! Izađi ti. Nije kako sam pritisnuo vamo na menu, šta je? Sad bi ginuo 100%. A da! Aj, šta ti je više? Lako je tebi reći šta mi je više. Ne. Govno satika. Nikad me više niko bio u životu nije od njega. Nema mi ga gurat. Baš kad tebi, ja te malo prije brani od zombije. Odlazi u kući. Ona ti je kuća da može svako da se prođe. A šta ti nisi postavio onda? Kod tebi se vrati postavi. Da vrati ja mogu. Vidio sam gdje je ugalj. Skroz do. Kada morat će da ga bacim u tu pećinu dolje. Ona nam je jedina nada. Da li je poginuo? Poginuo je. Ne bi ja smeo pati poginuo. Mislim, smeo bi, ali ne mogu da izdržim, imam sam 2 srca. Evo je kompanije. Pauk, mislim jedna pauka, drugi se vratio, nije mogu da mi stigne. Evo je veštica. Kod naše kuće. A čuvaj se, nije sama. Iza vas kliper. Puče. A bežao sam. Proba da začepiš te ruke. Probat ću. Da stavljam ugalj dok mogu. A ova nit što ja imam? Ubi me iza kuće zombi. Pohitaj kupi te bočice i to je stavlja ugalj u kuću. Pohitaj. Ostavio sam ugalj. A bočicu ono... Ostavio sam sve od što je bilo kod mene. Evo ga kolega zombi. Da li da mu dam 2 minuta pride? Pošto ga evo sumri. Ona meni ga davo, ne davo. Ej ljudi moji, to bi bilo to za ovu epizodu. Pozdrav. Obavezno lajkujte i šerujte.